Udahni duboko. Izdahni polako. Koliko puta si pomislio da tvoj život stoji? Da se ništa ne menja, da sve ide sporo, da tapkaš u mestu. A zapravo i tada te Bog vodi. Mi ljudi merimo vreme rezultatima. Ako nema promene, mislimo da nema napretka. Ako nema odgovora, mislimo da nema Boga. Ali Bog radi u tišini i u čekanju i u trenucima kada ti se čini da stojiš. Kao seme koje miruje ispod zemlje. Spolja izgleda mrtvo, a iznutar klija novi život. Tako i tvoja duša raste onda kada misliš da nema pomaka. Bog oblikuje tvoje srce, tvoju veru, tvoje strpljenje. Koliko puta si mislio da se ništa ne dešava, a onda se odjednom sve složilo u pravom trenutku. To nije bio slučaj. To je bio Bog koji je pripremao put dok ti nisi video. On zna kada nisi spreman. On zna koje lekcije još treba da naučiš. On zna da ti daje ono što si tražio tek kada možeš da nosiš taj blagoslov. Zato čekanje nije gubljenje vremena. Čekanje je deo puta. Zamisli dete koje raste. Ono ne primećuje iz dana u dan koliko se menja, ali posle vremena svi vide razliku. Tako i tvoja duša. Možda ne vidiš sada, ali ona raste. I Bog je vodi, čak i kad misliš da stojiš. Zato nemoj da očajavaš. Ako se vrata još nisu otvorila, možda je zato što pravi trenutak tek dolazi. Ako još nema odgovora, možda je zato što Bog sprema nešto veće nego što si tražio. I ako ti se čini da stojiš, veruj da ti zapravo Bog pravi temelj za ono što sledi. Bog te vodi, čak i kada misliš da stojiš u mestu. Jer ti ne vidiš uvek kuda ideš, ali On vidi. I kada dođe pravi trenutak, shvatit ćeš da ni jedan korak nije bio uzaludan. Sve vreme On te vodio i vodite i dalje.